Članstvo u Evropskoj uniji i dobrosusjedski odnosi cilj su spoljne politike Srbije. Tom porukom počela je 38. trilaterala u Beogradu. Ta komisija koju često nazivaju i svetska vlada u senci jer okuplja najuticajnije ljude, prvi put se održava u našoj zemlji. Tamo je i naša koleginica Svetlana Božić-Krinčević. Svetlana, da li imaš utisak da se u Crowne Plazi iza tebe održava tako značajan i tajnovit skup? Mogu bi da se stekne utisak po broju policije koja se zapravo nalazi ovde oko zgrade hotela. Kao što si rekao, Igore, ovo je prvi put da se konferencija održava u Beogradu, što nije ni čudno, imajući u vidu da je Srbija najmlađa članica ove organizacije, da je u njoj od prošle godine, a da je uz Norvešku zapravo i jedina zemlja koja je u njenom sastavu, a da nije članica Evropske unije. Trilateralna komisija, koja je inače osnovana još 73. godine s namerom da poveže Severnu Ameriku, Japan i Evropu finansijski i politički, poznata je po tome i otuda i ima taj epitet vlada u senci, je zato što okuplja svetske moćnike i finansijske i političke. Ljudi sličnog profila su ovog vikenda i u Beogradu, ali su, znači, i pored svetski poznatih bivših državnika i ljudi u čijim rukama je krupni svetski kapital, danas pozvani da učestvuju u ovom skupu i regionalni politički lideri. Tako da su ovog vikenda u Beogradu i crnogorski premijer Milo Đukanović, tu je iz Republike Srpske Milorad Dodik, a kao što je poznato još od juče, ovde je u zvaničnoj poseti i Đorđe Ivanov, makedonski predsednik. Trilateralna komisija je poznata i po tome što se detalji njihovog okupljanja, koje je u proseku jednom godišnje, vrlo malo poznati javnosti, zapravo ne zna se o čemu se iza zatvorenih vrata priča. Mi smo ovom beogradskom skupu mogli da, tako kažem, da zavirimo prilikom svečanog otvaranja. Jean-Claude Trichet, predsednik evropskog ogranka ove organizacije, rekao je da će se danas raspravljati o svim aktuelnim problemima u Evropi. Takođe će se razgovarati o perspektivama evrointegracija i Zapadnog Balkana, ali i da će biti reči o rusko-ukrajinskoj krizi. Na svečanom otvaranju kao domaćin okupljenima se obratio i premijer Srbije Aleksandar Vučić i kao što smo i čuli u najavi, on je poručio da je članstvo u Evropskoj uniji glavni spoljni politički interes Srbije. Pogledajmo u narednim minutima šta se sve čulo prilikom svečanog otvaranja jutros ovde u Crowne Plazi. Želimo da budemo ravnopravna članica Evropske unije, izjavio je premijer Aleksandar Vučić na otvaranju 38. Evropske trilateralne komisije. On poručuje da se na tom putu Srbija trudi da pronađe svoju ekonomsku i političku poziciju. Stvorit ćemo politički sistem i ekonomsko okruženje koje će omogućiti progres svakog čoveka, ali i države u celini. Zbog toga moramo promeniti svoj mentalitet i stvoriti dobre uslove na tržištu da privučemo investitore i učinimo sve što je u našoj moći da im obezbedimo uslove za stvaranje profita u našoj zemlji, ali i punu pravnu sigurnost. Na tom putu koči nas previše istorija, premalo razumevanja, izjavio je predsednik Srpske nacionalne grupe Jovan Kovačić, aludirajući na nedavni incident na fudbalskoj utakmici Srbija-Albanija. Iako su institucije vlade reagovale, ovo je bio znak da je još dosta zadataka pred nama. I pored ove epizode nadamo se da danas možemo da iskoristimo svoju energiju kako bismo zajedno dovršili ujedinjenje našeg kontinenta. Predsednik za Evropu Jean-Claude Trichet podsjetio je da se za nekoliko dana obeležava godišnjica pada Berlinskog zida i povratak celovitoj i slobodnoj Evropi, te je poručio da i Srbiju vidi na tom putu. Posao još uvek nije završen da bismo ispunili san o istinski ujedinjenoj Evropi sa Srbijom i njenim susedima u Evropskoj uniji. Budite uvereni, gospodine premijeru, da ćemo na tom putu biti uz vas. U prilog otvaranju dijaloga na Balkanu posebno je istaknuta i poseta Edija Rame Beogradu, kao prva poseta albanskog premijera Srbiji nakon 68 godina.
A na marginama ove konferencije danas su se tet-a-tet sastali i premijer Srbije Aleksandar Vučić i makedonski predsednik Đorđe Ivanov. Aleksandar Vučić zaključuje da je saradnja Srbije i Makedonije dobra i da treba raditi na unapređenju ekonomske saradnje. U tom smislu predložio je da se pronađu načini koji bi omogućili lakšu razmenu roba i usluga. S time se složio i makedonski predsednik koji je rekao da bi uz takva poboljšanja robna razmena između Srbije i Makedonije, koja trenutno iznosi 800 miliona evra, mogla da dosegne i iznos od milijardu evra na godišnjem nivou. Igore, toliko iz Beograda.